Dođi, Darko. Petre, udarate sve. Idu on tamo. On ne ide tamo. Mora. Petre, sve mi upropastite kola. Izađite napolje da ga prošetamo. Ajde. I da ga vratimo tamo. Evo jedna. Molim. Molim ga nosimo kući. Darko, Jel može? Ne može. čuo se. Može. To je nasipite da se ne ubijem. Da ne ideš na groblje sad. Tamo da ima na groblje da se ne ostavim tamo. Pa bude da otiš. To je nam dao.